kod parova je čest taj dogovor o monogamiji, da on neće biti sa drugom i ona neće biti sa drugom. I onda kada se neko toga ne pridržava, kažemo da je to prevara. Sad, razlozi mogu biti veoma različiti i u principu nas zanima da li je u toj vezi bilo sve u redu, pa je onda neko uprkos toga prevario, ili u toj vezi nešto nije u redu, pa je taj neko na neki način pobegao iz te veze. I onda nas takođe zanima da li taj koji vara to radi povremeno ili mu je to jedna, da kažem, karakterna crta. Nezadovoljstvo odnosom, želja da se proba nešto novo, drugačije, seksualna potvrda, znači doživeti nešto novo, imati neku fantaziju, zaljubljuju se i recimo status, biti sa nekom ženskom koja ima određeni status, znači ili je bila nečija pre toga, pa sad se dokazati da je neko dobar kao taj neko drugi, ili ona sama po sebi ženska koja ide uz nekog izuzetnog muškarca. Važan je seks, naročito kod mlađih muškaraca, ali varaju i muškarci i žene zbog emocionalnih razloga. Recimo, poznat je fenomen da muškarci koji idu kod prostitutki, pa izvestan procenat njih uopšte ne želi seks, nego u stvari želi da priča, da govori o nečemu što ne može da priča u odnosu u kome je. Prevarene žene često misle da muškarac traži ono koje je bolje od nje, a on u stvari često beži od nečega što je u toj vezi i traži nešto što je drugačije. Tako da nešto drugačije ili nešto novo može biti upravo taj izazov zbog koga se ljudi odlučuju da prevare partnera. Prvi način je, recimo, ako neko ko je prevario ne kaže to partneru, pa se osjeća krivim, pa se onda jako trudi oko partnera upravo zbog tog osjećanja krivice. Drugi način je da se prevara razotkrije i da partneri porazgovaraju o tome, da vide šta nije bilo valjalo, šta je to što je dovelo do prevare, a zatim da svoj odnos još više obnove, osveže, učvrste i tako dalje. I u tom slučaju takođe rešenje može biti konstruktivno. Imamo tu nezadovoljenu potrebu, pa onda ta osoba želi da impresionira neko drugi i tako dođe do prevare. Znači, ako nekoga dobro poznajemo, ne možemo se zaljubiti u tu osobu, jer onda ne postoji iluzija i ne postoji potreba za fascinacijom i impresijom. Takve veze jako dugo pate od jedne duboke sumnje i nepoverenja i to u stvari uništava vezu na duge staze. To je vrlo ovako bolesna veza. Tako da ako partner prizna, ako kaže da je greška, ako obeća da to više nikada neće ponoviti i pokaže koliko mu je stalo do osobe koju je prevario, to su sve razlozi da mu se izađe u susret. Muškarac ne zna kako će biti sa nekom novom ženom, možda će tamo biti još bolje. Znači, ta radoznalost, to je posebno problem koji imaju mladi neiskusni muškarci. Tako da se povremeno dešava da neko sa, 18 godina nađe ženu svog života, a onda shvati da ako ostane sa njom će ko zna šta propustiti. I onda je ostavi da bi 10 ili 15 ili 20 godina kasnije shvatio da je ona u stvari bila ona prava. Veoma često su deca argument zašto ljudi hoće da ostanu ili hoće da se razvedu. A ono što je u stvari deci najteže nije sam razvod, nego ta neka mučna atmosfera kod kuće,
nasilje, vređanje, česte svađe i tako dalje. Tako da i u takvim situacijama su često deca ta koja savjetuju, odraslija deca koja savjetuju jednom od roditelja da se razvede od onog drugog.